Ali danas kad pričam sa mladim ljudima koji mi se žale da ne mogu da uče, a pitam ih kako provode svoje vreme, 90% vremena su na telefonu. Pa kako može neko da uči i da uzme tu dosadnu knjigu kada je pre toga bio na telefonu koji je aktivirao dopamin u njegovom mozgu i on više nije sposoban za bilo kakvu tešku aktivnost.